Ćao ljudi, moj mamar, dobrodošli u treću epizodu Minecraft Vanille na krk serveru da razbijemo ovako glavom. Znači vidite ljudi, moj ja sam se popeo ovdje na ovu, znači munaru sam se ovdje popeo. Tako da ljudi, gdje mi chest plate? Oj sine, gdje mi protection 3 protection? Sine, da nije to zbog onih zombija. He, da bog da crk. Šta sam tio ljudi reći, znači danas imamo... Mrš. Znači danas snimamo vanilu, nešto mi samo uopće bugi, ne znam, nema veze. Kao što vidite u prošloj epizod smo tu gradili kući, ovdje znači ništa nije bilo, ništa znači konkretno, ovdje samo bile ove pustinje ovdje. Ono, i tako da sam ja ovdje napravio još jednu kućicu, a sad ćete vi vidjeti zašto će ova ovdje kućica. I nemoj mi molim te bugovat da općeš ovdje čomagu po glavi, molim te, nemoj bugovat. Znači ono, vidiš. Uće znači ljudi moji biti kovašnica, tako da molim te nemoj bugovati, da snimi epizod pa buguj koliko hoćeš. E, znači uće se nalazite ovako, kovašnica, tu ću poredat knjige i tako dalje, ali sad ne mogu, znači vidu uće, su vrota, nebitno. Šta sam tio reći, napio sam konju, znači čovjek se zove, kako se zove, Garanja, eto Garanja se zove konju. Onaj veliki pozdrav za Garanju, vidite si, znači čovjek sluša me, ode čovjek sam na pijac, kupi mi hrane, pića, vode, znači ja nit ne znam da je on ušao, ne bi. Znači vidite kako lijepa ova kuća od mene, na me konče, ovo bi se niđa, oh my god. Šta sam tio reći ljudi moji, znači konjo ide 60 na sat, znači čovjek ljude jede, nebitno. Danas nićemo ništa tako konkretno raditi, slično tako, znači danas ćemo samo da skupimo što više drva, pošto ćemo znači u sljedećoj epizodi, znači u sljedećoj epizodi ćemo da gradimo, znači ljudi moji, kako da vam kažem, znači nemoj mi bugovat ljudno, pa nemoj. U sljedećoj epizodi ćemo graditi, znači štalu, tj. Neće ono biti štala, mi ćemo napraviti kao ovako da je neka kućica i tu će se moći ulesti i tako dalje, on će moći tu piti jesti, ali uglavnom znači napravit ćemo znači štalu i tu ćemo napraviti veliku pregradu i tako dalje, znači tu ćemo sve ono napraviti, tu će biti ovce najviše, pošto će nam znači vune trebati ono, pošto imam hrane koliko hoćete, znači hrane, sad ne vidim koji je, aha, difficult hard, sine, difficult hard, nebitno. Znači imam hrane u chestu koliko hoćete, tako da mi za sad ne treba hrana, a ima tamo znači na spavnu uvijek onaj chest sa hranom, tako da i to nije problem. Ali uglavnom mi ćemo znači tu napraviti znači za naše ovčice, znači ovčice, tako da najpotrebnije nam je trenutno znači za ovce. E sad ljudi moji, od kao što vidite, znači nema puno drva da su ono, obična drva, tako da me tu malo ljuti. Idemo ljudi moji da idemo vama na spavn da... da enchantujemo znači ovu našu lopatu, znači da ženi ljude. Ok, samo ali imam li ja od, imam efficiency 2, imam li unbreaking, nećemo ići naspavn, nićemo ovdje, samo malo knockback, protection, smite, nemam ljudi moji, aj nema veze, znači uglavnom bitno da imamo efficiency, lako me. A joj, ja mislim ono tam, nema veze. I da, za ovu zastavu, joj, koliko ste vi tu smorili, znači za ovu zastavu. Ljudi, ako vam se ne gleda zastavu, nemojte gledati, nemojte srat guvna. Da ja ne vadi ovdje, onaj, puške, nuževe, bumbe. Znači, imamo li mi tu, imamo, znači uzet ćemo. E, znači sad efficiency, sine, imamo sad efficiency 2, sad će da ovdje, onaj, neće da, onaj, da ženje, nek će poženjati sve. E. Aj spavaj. Okej, idemo znači ljudi moji spavat da ne bi znači radili po noć i ne može se ova žbaha najest nikad. Evo ga, znači lećemo, tako da ljudi moji, što sam tio reći, imam sad nove planove za snimanje, uglavnom znači ovako kad dođem iz školi, sad će znači kraj školske godine, to je dobro, možda bude neki štrajk ovako, ne znam, ali gledamo ako bude, znači mogli bi da započnemo preživljavanje, tu sam mislio, znači preživljavanje sam mislio još od januara mjeseca da snimam, znači od januara mjeseca i ne znam rekao da li će se vama to svijeti, znači imamo još serijala koji smo zaboravili ljudima, znači zaboravili smo neke serijale kao što su parkour i tako dalje, znači te smo serijale zaboravili, tako da i to moramo nadoknati, ali nebitno. Uglavnom šta sam htio još reći, sad ćemo morati ljudi moji da tamo napravimo sine carstvo, sad ćemo ovo napraviti carstvo, ok, sam malo.
šta sam ti reći, sad, ono, kad dođem iz škole, vaka je situacija, znači dođem iz škole, nešto jedem, odmorim se i odmah, znači, poslije toga idem u Trtan, znači odmah poslije toga, tu bude, znači, do pola četiri i ono, znači, što se tiče škole i tako dalje, tu moram isto nešto raditi. Nakon toga, ljudi moji, tamo oko, pošto je sad dan duži i onaj, ono, ipak volio bi više provesti napolju, znači tamo sa prijateljem, znači da malo ono zajebam se i tako dalje, pošto je došao iz Njemačke i ono, logično da sam malo zezan sa njim, nego da sjedim sam, jel tako? Jes! Što se tiče toga, znači sad je dan, nemoj mi bagovat pa više, dođe mi da ovaj svoj kompjuter razbijem. E sad, šta sam ti reći? Onaj, pošto je sad dan duži i brate, ono, vidi se haman do 8 sati, ono, znači ne da se sad vidi, nek se ono malo vidi, ali nije to to. Uglavnom, znači sad je dan duži, tako da ljudi moji, onaj, ono, nemam vremena, na primjer, da ja sjedim sad u 6 sati i ono, noć, ja sad mogu snijem, znači nema više toga. E sad, znači ono, kad dođem oko 8 sati snimim epizodu, stavim na render i ovako ujutru kad krenem u školu stavim na render i kad dođem, znači ono je već renderovano. Ja, brate, to samo stavim na upload kad krenem u teretanu i to je to, ali tako, tako prolazi taj moj proces. Tako da ljudi moji, onaj, ono, koliko god stavim epizod, bude epizoda, nekad je konvertim, nekad ne, tako da ono, brate, znači, kako stignem, ne pitajte, znači, bukvalno, imate epizod, to je bitno i ono, je li tako. E sad, došli smo do 4220, ne znam koliko iš sabova, ja to i ne pratim, ljudi moji, znači, nemam ja više vremena pratiti te sabove, znači, koliko bude, bude, koliko ne bude, znam, sine, da sam postigao 4000 subscribera za 3 mjeseca i to je, sine, nešto neočekivano za Balkan, tako da, ono, je li tako, jes. E, sad ćemo, ljudi moji, ovako lijepo da ovo krpimo, znači da krpimo. E sad, ovo sam trebao, ljudi moji, pukat unbreaking, znači, na ovu lopatu, ali jebi ga šta da se radi, nema veze. E, ovo ćemo napraviti stepence, ljudi moji, tako da ono, nemojte se brin, znači, napravit ćemo tu stepence. E sad idemo samo ovo ovako da popunimo. Šta sam vam još htio reći? Sad ćemo, znači, ovo kad popunimo da vam pokažem kako izgleda spawn, znači, niste odavno vidjeli spawn. Tako da, onaj, okej. Okay. Šta sam vam htio još reći? Što se tiče vanile, znači vanilu ćemo isto ovako snimati rijeđe, ću mene rijeđe češće, pošto vidim da sine volite ovu vanilu, više nek se hljeba, ne, šalim se. Onaj, molim vas, znači budite što aktivniji na Facebook stranici, ništa vam znači ne tražim, samo budite aktivni, molim vas, znači budite aktivni. Imamo 2000 lajkova, sine, post ima samo 50, znači to mi niđe ne ide u glavu. Ok, znači sine, hoće u sljedećoj epizodi 100% da se stvori radna akcija gradnje, znači našeg, znači one štalce, znači za ovčice. Tako da ljudi moji, u sljedećoj epizodi najvjerovatnije, ali ono, znači najvjerovatnije trebamo da gradimo ovu našu štalu. Tako da onaj, sabujte se na kanal ako još niste i onaj, pratite znači ove epizode. Šta sam još htio reći, ne znam stvarno, znači uvijek ovako nešto krenem reći pa zaboravim u priče, znači to se uvijek od mene desi, jebi ga, nemam ja mozak projski. Znači ljudi moji, dan sam radio rumena, ja volim reći rumena, ovaj, tako da malo me boli ruke i tako dalje, ali nema veze. E sad ljudi moji, idemo po ovog ono kako mi me znači onaj stone brick slab, nebitno znači, ne znam, vidite šta imam hrani, tako da tu neće sine biti problem. Ok, samo malo, uvod moram ovako da ovo stavim i tu ćemo staviti to, samo malo da ja vidim imam li ja onega, imam naravno, znači sad ćemo sina napraviti tamo stepence pa da vam pokažem kako izgleda spavn i tako dalje. Možda kažem Luki, kako se zove, možda kažem Luki da mi dadne, na primjer, ali to neće biti 100%, na primjer da mi da mapu, znači ovoga, mog svijeta, znači da mi dadne mapu. Ali ono, to je već bilo glupo, ali tako, da dadne mapu, rašta, znači od, ima i drugi kuća, znači nema samo moje kuće. Na primjer da sam ja na nekoj daljini, pa haj, ali ja sam ovdje blizu, tako da mi to malo glupo, možda nekad kad odem ovako na daleko, ili šta ti ja znam, da mi dadne mapu, ili tako. E, sad smo napravili ove stepence, tu ću ja još ovako dodat, sad ćete vidjeti, znači sad ćemo i to dodat, pa ćemo ići malo na spawn tamo da vidimo kakvi ima sine tamo onih situacija i tako dalje. Ok, morat ću još nabaviti cobblestone, pošto vidite, nemam. Jesse, brate, jao, brate, uzet ćemo ovaj polished diorite, znači uzet ćemo taj,
i tamo ćemo postati. Vidite, znači tu sam nabio konju, kako konja sluša fino, nema njemu, znači, sine, slušat. Jel, ako ne sluša, bit će poparen. Okej, sad smo ljudi ovo dobro radili, ove stepence, znači one su ekstra. Dole ćemo, ljudi moji, da počnemo to da gradimo, tako da idemo sad ovo osnovimo da vam pokažem kako izgleda sad spam, da li se nešto promijenilo, pošto ja nisam, brati, išao odavno, pa me to malo zanima. Imam li ja ovdje šta, sam da vidim, ima se, znači, sam malo da uzmem ovo, da stavim da se peče, znači da se peke. Okej, ljudi moji, idemo vamo da vidimo, još i nalaz me nešto zavolali lijeđa, tako da ovo, ljudi moji, kuća od Niđe, znači Niđe Gaminga, ovo je od Metro Crafta, evo čovjek kralj. Idemo vamo da vidimo, ima li još neki kuća. Tako da, ono je kuća, ne znam od nekoga jeste, ali znam da je napuštena. Ovo je kuća, ljudi moji, od Solefta, znači sad nema. Evo, znači veliki pozdrav za Irenu. Tamo su ovčice, znači od Miss Kawaii, tako da uvijek tu uzmem vune, tako da ono jebi ga, brate, moram uzeti malo vune. Tu je nečija bila kuća, ali neko se iselio, ne znam čija jebi ga ovdje bio, jer ovo, aha. Znači vidite, eksa kuća od Solefta, znači čovjek groja. E vidite, znači on ima zastav i nemojte srati. Ovo je kuća od Nextcrafta, on je tu napravio samo radi spavna da onako bude malo ono zajebano i tako dalje. Još to mrzim, brate, ovaj hard. Šta je ovo? Znači ovo je kuća od... Joj, brate, što mi baguje s tom. Vidite FPS, znači vidite FPS. Ne znam do čega je, morat ću to malo popraviti. Ovo je kuća od Ghostcraftera, znači ekstra kuća. Eno ga tamo, ljudi moji, bila je moja stara kuća koju sam ja srušio, sine. Ubio sam boga u njoj. Ovo je, znači, neki autobus, neko... Ovo je kamp kućica, mislim, jes, jes, kamp kućica. Znači, ovdje je bila sine moja stara kuća, sad je više nije. Šal mi se. Idem vama, ljudi moji, da vam pokažem automatsku farmu za ovu trsku šećernu. Znači, za šećernu trsku. E, vidite, tu se nalazi. A imate, znači, ljudi moji, ovdje je veliko skladište. Ovdje, brate, dole. Znači, tu je veliko skladište. E, sad, ljudi moji, da vidite kako tu izgleda. Znači, sad ću vam ja pokazati. Vidite kako to Luka pravi. Ma ne, ja... Znači, Luka je... Piston master. Vidite, znači, kako to sve se mora napraviti, kako to, joo, znači, ja bi se tu izgubio, bukvalno, ali nebitno. Pozio te. Sad ćemo da ovo ovako malo tu, okej. E, sad ću vam, ljudi moji, pokazati i onu tamo, znači, automatsku farmu za onaj pumpkin i melon. Znači, za pumpkin i melon. Sad ću vam i to pokazati, da vidite. Ja ben ti one, znači, jaš bahem i pukle, onaj, moj armor, visine, da. Ošao mi armor, brate, sve. Okej, znači tu se nalazi automatska farma za melon i pumpkin, vidite, znači, i sad ono automatski samo ide dole, vidite, znači, i dolazi ovaj hopper, vidite, znači, dolazi ovaj hopper i dole ulazi u ove chestove, vidite, tako da, onaj, ljudi moji, sad ću vam pokazati kako to sve izgleda dole, vidite, znači, sine, to je sve puno. Okej, tu je onaj, tu je neki kao, ne znam kako se to kaže, ali uglavnom, znači, tu dole ima pećina, tako da sam ja tu, ovo sam ja sve ovako dole prokopao, tako da, ono, ovo je neka nova kuća, nečija, ne znam stvarno čija ovo, zz, ovo je od game instruktora, znači, evo vidite njegovu kuću, vidimo, znači, čovjek ima sve živo i neživo, ima dva diamonda, pa, tako da, ekstra kuća, znači, onaj, nije loše. Samo mi je malo naj... Malo mi je ružno ovo što se tiče ovoga, znači ne znam zašto ovo napravio, treba i krov da naprije, ali uglavnom, znači to je njegov sad problem. Ovo je nečija kuća, ljudi moji, na drvetu. Šta je ovo? Oh my god, nebitno. Znači ovo je, iznamljaju se novi... Šta je ovo, brate, zabranjeno rušenje. Čija ovo kuća je ovo? Ovo je nečija, ljudi moji, kuća, ajde vidimo kako to izgleda, pošto nisam odavno bio na spavnu, jebote, ima jedno, pa ima dugo, dugo vremena. Okej, ovo je nečija kuća, ne znam, nije, možda ovo nešto da se nagleda i tako dalje, nebitno. Ovo je stara kuća Dex Roka, tako da se on iselio, ne znam gdje je ošao, znači na neku daljinu. Tako da ja mislim da se ovdje neki doseljavaju, nešto radi, glupo, ljudi moji, da idete stalno na sredinu. To jeste na ovaj spawn, pošto onaj, tu se ono uvijek najviše ljudi bude i to me nekako glupo, tako da sam se ja ono udaljio. I to mi je drago, ja i Metro, znači tamo budemo zajedno i Ninja Gaming i tako dalje.
tako da nas nema puno. Inače ja sam ovdje prije bio, vidite, znači sine, to je haos bio, morat ću još ovoga izvati. Znači sine, morat ću ovoga još ovako pokupiti, sad mi je mrsko. Tako kad uhvatim vremena, joj što mi baguje, znači kad uhvatim vremena ovako možda tu sve pokupim, šta je ono, ne znam. Ovdje stvarno puno ima kripera, to nije normalno, znači stvarno ima puno kripera. Sad ću vam pokazati, ljudi moji, ja mislim da je ovdje. Jeste, ja mislim, ne znam stvarno, pošto nisam bio odavno. Ja mislim, ne znam stvarno, uglavnom znači tu ima dole onaj mineshaft, praza mineshaft, ja sam ga iskopao. Evo vidite znači kako tu izgleda, sad ću vam pokazati jednu ekstra kuću, ljudi moji, od Brain Warriora, što je lik sabio kuću, ja zboga. Evo vidite znači, kuća je fenomenalna, pazite ovo, znači fenomenalna kuća. Tu je, ljudi moji, stara moja vikendica, znači nisam je još odradio, ali moram je znači ona, još ovako šišat ovdje, pošto će trebati ovi drva i tako dalje, ali mi je mrsko. Vidite znači ove ovdje žba, nečija kuća još ono, znači nisam stvarno bio dugo onaj, kako zove, kod ovoga spana, tako da i ne znam šta se ovdje dešava iskreno. Ovo je nečija kuća, ne znam stvarno čija. Tako da onaj, okej, ljudi moji, to bilo to za ovaj epizod, nadam se da ste uživali ovaj epizod, eto ga, znači malo smo prohudali prome našim osim na serveru. Znači ekstra kuća od Brain Warrior, znači veliki pozdrav za njega, vidite kako čovjek napravi kuću, pa nema, to je znači par excellence. I meni se, ljudi moji, suše usta, tako da ne mogu više puno pričat, vidimo se u sljedeće, ljudi, epizodi, nadam se da ste uživali. Ako ste želi ostati neki like, sub, koment, to bilo to, lijep pozdrav, želim, čao.